Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam pokazati kako da pripremite piletinu i da je čuvate do godinu dana van frižidera. Idemo! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg pilećih bataka i karabataka. Ovako opranu piletinu ću osušiti. Meso ću osušiti ubrosom. Piletinu ću poređati na ubros. Meso ću dodatno osušiti sa ubrosom sa svih strana. Ovako prosušeno meso prebacit ću u jednu veću posudu. Meso ću sada začiniti. Ovdje imam 2 kg mesa i ja ću sipati 2 kašičice soli. Na kilogram mesa ide 1 kašičica soli. Dodat ću i biber. Biber dodajete po ukusu. Ja ću dodati pola kašičice. Za dobar ukus mesa bitan je i kvalitetan začin. Ja koristim slatku crvenu mlevenu horgošku papriku. Dodat ću 3 kašičice. Dodajem i horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem 1 kašičicu. I zatim ću sve ove začine utrljati u meso. Ostalo mi je još da dodam 2 kašičice 9% sirćeta. Vi ako koristite 4%, dodajte duplu dozu. I još jedanput ću promešati. Kada sam začinila meso, treba će mi 3 glavice crnog luka. Crni luk iseći ću na kolutove. Isečeni luk prebacit ću u činjenu. Iseckat ću i 1 manju vezu peršuna. I ovako iseckan peršun dodat ću u luk. I na kraju ću crni luk i peršun promešati. Sada ću meso prebaciti u tegle. Na dno tegle prvo ću staviti 2 koluta crnog luka. I zatim ću u teglu ređati meso. I odozgo ću staviti 1 kolut crnog luka. I ovako ću poređati sve tegle. Kada sam zatvorila tegle, sad u jednu veću šerpu stavit ću na dno krpu i poređati tegle unutra. I u šerpu ću sipati vodu. Napunila sam šerpu sa vodom, poklopit ću i nosim na kuvanje. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i na tihoj temperaturi kuvajte 5 sati.
I evo posle 5 sati kuvenja izvadit ćemo tegle iz vode. I ovako sad izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. I evo tegle su se ohladile, meso se steglo, evo pogledajte. I ovako pripremljeno možete držati na tamnom i hladnom mestu godinu dana. I sada ću jednu teglu otvoriti da vidimo kako izgleda meso. Evo, izvadila sam meso, sada ću vidjeti kako ono izgleda. Ono je izuzetno ukusno, savršeno je skuvano, raspada se. Poslužite uz vama omiljen prilog i omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla. I sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odradite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe.
I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo, da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo meso u tegli. Idemo! Ovdje sam pripremila kilogram svinjske plećke i kilogram i po svinjskog karea. Meso ću iseći na komade koji mogu stati u teglu. Evo, otprilike ove veličine. Isto tako ću iseći i plećku. Kada sam isekla meso, sad je na red da se napravi mešavina začina. Prvo ću dodati sol. Na kilogram mesa ide 20 g soli, ja imam 2,5 kg i ovdje ima 50 g soli. Sada ću dodati crvenu mlevenu horgošku papriku. Dodat ću 2 male kašičice. Zatim dodajem ljuto tucanu horgošku crvenu papriku. Nju dodajete po ukusu. Zatim ću dodati suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem. Dodat ću 1 kašičicu. I sada ću sve ove začine promešati. Zatim svaki komad mesa uvaljat ću u začin. Meso sam uvaljala u začine i sada ćemo ih ređati u teglu. Sada će mi trebati crni biber u zrnu, ja koristim vitamin iz horgoša. U svaku teglu ubacite po par zrna crnog bibera. Zatim ću ređati meso u teglu. Sada ću u svaku teglu staviti lovorov list, ja koristim vitamin iz horgoša. Sljedeće što radim, ubacit ću po 1 čen belog luka u svaku teglu. Prvo ću ga presjeći ovako na pola.
Ovako pripremljene tegle zatvorit ću s poklopcem. Sada ću u jednu veću šerpu staviti krpu na dno i poređati tegle. U šerpu ću sipati vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Od momenta kada voda proključa, pustite samo da voda struji i kuvajte 3 sata. I evo, nakon 3 sata kuvanja, sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. Evo vidite kako izgleda meso i koliko ima soka, kuvalo se u sopstvenom soku, koliko ima tečnosti, zavisi od komada mesa i koliko ima masnoće. I sada ću prekriti sa frotirom i ostaviti da se tako postepeno hladi celu noć. I evo pogledajte kako izgleda meso, ohladilo se, steglo se. I sada ću otvoriti pa da vidimo kako ono izgleda. Evo, meso sam izvadila iz tegle i sada ćemo ga iseći. Meso je fantastičnog ukusa. Ja ga ovako već godinama pravim. Sa ovim začinima je odlično. Može da stoji u frižideru i mesec dana. Pogledajte kako se to lepo seče. Možete za doručak, za večeru, a možete i pripremiti razna jela od ovoga mesa. Pripremiti više tegli i kada ne znate šta ćete, uzmete i skuvate vaše omiljeno jelo, sladak kupus, bacite na krompir i eto vam fenomenalnog ručka. Evo, isekla sam kare, a sada ću iseći plećkicu da vidimo kako je ona ispala. Eto, pogledajte. Fantastično. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!